Snimaj! Teraj! Snimam, brate! Da se ovo samo sviđa! Oh my god! Ja, skupa guš! Stari spod, to! Skupa guš! Skupa guš! Skupa guš! Evo, pred vama, pred vama. Daj pivo. Prvo pivo. Ajde. Sad ja se pričesti. Ajde, pričesti. Veli sve pam, ja ne bih se. Gospodji, pobiju. Evo, brate, da brišemo murjače. Evo, brate.